Ova buba nije običan automobil. Lepotica je sastavni deo organizacije brojnih venčanja u Pirotu. Volkswagenova buba koja je izrađena 1975. godine je jedna od najtraženijih automobila u Pirotu. Ne možda iz nekog drugog razloga, već zato što mladince prevozi do oltara. Na ideju da od obične bube svetlo-plave boje naprave nesvakidašnji auto za mladence, Krstići su došli pre decenije i po. Moj otac je u mladosti vozio upravo Volkswagen bubu. Svratili smo u Pirotu kod poznanika, videli smo bubu u garaži, kupili je i od tad je krenula restauracija vozila. Sama restauracija je trajala oko 6 meseci, svaki dan od jutra do mraka i dobili smo bubu kakvu smo poželeli da imamo. Javljaju se jako često, interesantan mi je automobil zato što to više nema da se vidi i zovu često, svaki vikend imamo neku vožnju, svadba, veselja i to je to. Anita i Darko Mitić su pre godinu dana upravo ovom bubom stigli do sale gde su organizovali venčanje. Mi smo pored svih organizacija oko svadbe koje smo imali, odlučili smo se sa suprugom da odemo do sale upravo bubom, jer mislim da je to nešto što je nesvakidašnje, što se ne viđa baš svaki dan. Na slikama je dosta lepše nego recimo, bar nama je tako bilo u nekim skupocenim automobilima i to, tako da smo se iz tog razloga uz dogovor naravno sa mojim dobrim prijateljem Nemanjom dogovorili da upravo bubom idemo na venčanje i na svadbu. Svima bih zaista preporučio da na venčanje, na svadbu idu ovom bubom, zato što zaista je nešto predivno, nesvakidašnje. Pravi je doživljaj voziti se u ovom oldtajmeru. Dok u drugim gradovima cena vožnje u mladenačkim kolima ide i preko 500 evra, Krstići mladence u Pirotu voze po znatno skromnijoj ceni. Za Krstiće je ovo dodatni posao kojim usrećuju mnoge i stvaraju uspomene za ceo život. I dok nam iz kultnog filma Ko to tamo peva odzvanja pesma za Beograd firmom Krstić, u Pirotu mladenci vole da pevaju do oltara firmom Krstić. Firmom Krstić, upravo se narod.